A meni je velika čast i zadovoljstvo da ovde u našem studiju pozdravim našu današnju gošću. To je Anita Đorđević iz Kanade, vlasnica turističke agencije, svetska putnica i sjajna umetnica. Upoznaćemo je danas u emisiji Srbi širom sveta. Draga Anita, dobrodošla u našu emisiju. Hvala. Dobro te našla i dobro vas našla sve gledalce. Evo, neko vreme si u Srbiji, živiš u Kanadi već dugo. U stvari sad si na relaciji Srbija-Kanada, čini mi se. Uglavnom. Mada trenutno smo malo više u Srbiji. To nam je i namjera da ovde malo više vremena provodimo i da se zadržimo neko vreme, ali da, napred, nazad, tako to ide. Rekoh u najavi da si vlasnica turističke agencije dugi niz godina. Pričat ćemo ponajviše o tome šta si sve proputovala i kakve lepe aranžmane praviš za naše gledalce i za sve ljude ovog sveta. Da pojasnimo, dakle ti sada imaš firmu i u Srbiji i u Kanadi. Kako to funkcioniše, rad na dva kontinenta? Pa mi smo, mislim, super. Evo, da kažem, ja sam jako zadovoljna sa tim kako funkcioniše i mi smo to pre korone na sreću krenuli tako da se bavimo time, da proširimo malo firmu ovdje u Srbiji, jer sam ja imala dosta radnika koji su želeli da rade i ovdje i tamo na relaciji Srbija-Kanada. I bila sam zadovoljna time pre nego što nas je zahvatilo ovo zadnjih par godina. Međutim, to nas je nekako gurnulo čak više u tom smeru da počnemo u Srbiji da radimo, jer je Srbija bila, što se tiče granica, putovanja, svega ostalog, mnogo slobodnija u zadnjih par godina nego Kanada svakako. I onda smo počeli mnogo više i da se bavimo putovanjima iz Srbije i sa ljudima u Srbiji generalno koji putuju po svetu. Da se bavite putovanjima. Koja su to putovanja? Koje destinacije? Kolika je grupa? Gde možemo da se informišemo samo u tom? Ajmo redom, koje su destinacije? Jer su neobične, dakle nisu ono klasične, koliko znam. Jeste, znači to što se ja trudim u zadnjih par godina, definitivno sa ovim tržištem u Srbiji da pokrenem, su te neobične destinacije, tipa bucket list, takozvane. Znači, to su destinacije, to su moje grupe koje radim zadnjih par godina. Za ove godine radim, na primjer, Galapagos, grupa za Antarktiku u februaru, Kostarika, Bali, to su neke ekskluzivne grupe, wellness grupe takođe. Znači, neki programi koji trenutno ne postoje u Srbiji ili neki programi kojima sam se ja bavila tokom ove godine i upoznata sam dosta sa tim aranžmanima. Nismo hteli da prenesemo sve. Znači, radimo mi avionske karte, radimo sve vrste usluga turističkih. Međutim, ovo je nešto što ja mislim da je vrlo interesantno za ovdašnje tržište. Jer šta se meni desilo u zadnjih par godina je, kada sam pokrenula te grupe iz Kanade, a to su sve naši ljudi. Imam ja grupe gde su Kanađani, ali ove grupe gde su bili naši, oni su povlačili naše iz drugih država. Dakle, dešavalo mi se kad smo radili Bali, kad smo radili Kostariku, kad smo radili Meksiko, kad smo radili Ekvador, te neke južnoameričke destinacije, da je uvek u grupi bilo dosta ljudi iz Kanade koji su sa sobom povlačili ljude iz Srbije, ljude iz Amerike i uglavnom naše. Onda smo rekli, dobro, jako se nalazimo u Srbiji, pa sasvim je prirodno da te grupe krenu i iz Srbije i da jednostavno spojim te naše ljude iz celog sveta koje zajedno putuju iz svih tih država na te određene destinacije koje su ekskluzivne, tipa Severni, Južni pol, Galapagos i slično. Dobro, šta je to zanimljivo u Kostariki, recimo? To me zanima, ne znam. Mislim, to je jedna od mojih omiljenih zemalja na svetu. Mislim da sam izbrojala 15 zadnji put kad smo razgovarali, ali možda... 15 puta u Kostarici. Da, 15 puta u Kostarici definitivno, što službeno, što svojevoljno. Programi u Kostarici su unikatni, jer je to jedna izuzetno lepa država, izuzetno je lepa priroda. Ja bih svakome preporučila, ističe se od svih ostalih zemalja u tom regionu po tome što ima prašumu, jedinu prašumu u centralnoj Americi. Isto tako 2 vulkana, od kojih je jedan do nedavno bio aktivan, a jedan tek postao aktivan u zadnjih par godina. I to kad kažem aktivan, vidi se lava, znači mi idemo na te vulkane, noćimo ispod, vidi se crveno, vidi se dim. Gori. Interesantno je, da, jako je lepo. I programi sami po sebi su lepi, te banje su, mislim, to je prirodna
vruća voda, vrela voda. Znači, dešava se, sad zadnji put, pre par nedelja sam se vratila iz Kostarike, pre ta zadnja tura na kojoj smo bili, dešava se recimo da idemo kroz šumu, hodamo, čisto idemo na onako neki light hiking, što kažu, i da naiđemo na reku koja je vrela. To je 42 stepena, 45 stepeni, reka teče kroz šumu. Mislim, divna je zemlja, divne su plaže. Ima svašta da se radi. Mislim, tamo čovek može da ostane pola godine i da mu ni jedan dan ne bude dosadno. Ako bi pošli sa tobom i sa kompanijom tvojom na Antarktik, da li bi mogli da vidimo i dodirnemo pingvine možda? Da. Da. Definitivno. O tom mogu odmah i da vam obećam. Što se Antarktika tiče, ja sam sa par prijatelja sam isto razgovarala ko bi želeo, kome je to na listi putovanja. Jer ne bi svako ni da ide na Antarktiku. Tako ja sam već bila i ja apsolutno jedva čekam sledeći put da odem i sledeći put nameravam da idem sa grupom. Nadam se to će biti sada u februaru i martu. Grupa iz Beograda? Grupa je, ja kad pravim grupu, ljudi mogu, naši su ljudi, ali mogu da dođu odakle god iz celog sveta. Znači, u mojoj grupi će definitivno biti ljudi koji kreću iz Beograda, ljudi koji kreću iz Kanade i ljudi koji kreću iz Amerike. Ako želi da se pridruži još neko, mi svakako otvoreno je za sve. Ali uglavnom ja idem sa grupom, čak i stranci. Mi imali smo i u ovoj zadnjoj grupi par stranaca koji, mislim, nečija se, drugari ili kako god, nekoga žele da povedu sa sobom na putovanje, mogu da nam se priključe svakako, znači ne diskriminišemo, ali su uglavnom naši ljudi, znači iz celog sveta. Ali za Antarktiku, da, ja vam obećavam da ćete moći i da se slikate i da se mazite sa pingvinima. Dakle, oni su dobrodušni, ne plaše se? Jesu, mislim, i ne plaše se i dobrodušni su i jako su mekani. Divne su životinje, jednostavno. A kako se stiže do Antarktika? Mislim, baš mi sad... Ova naša putanja, znači, vodi nas preko Argentine. Idemo, znači, za Buenos Aires. Tamo bi svakako ostali par dana. I iz Buenos Airesa se ide dole u Ushuaju, ognjena zemlja, koja je isto destinacija sama za sebe, mislim, je predivan deo sveta. I iz Ushuaje se ide brodom. I to putovanje traje 2 dana. I ovako, to je malo manji brod, znači ekspedicija je, definitivno nije kruzer. I putuje se sa 100 ljudi, sve ukupno sa posadom je otprilike 100 ljudi. Znači 2 dana se ide do Antarktičke peninsule i isto tako ostaje se sve ukupno 8 dana s putovanjem. Sjajno. Koliko si država do sad posetila? Čujem i neke po 15 i 20 puta, ali da li imaš neki broj? Zasebno. Preko, isto zadnji put kad smo brojali, oko 121, sad bih već rekla 122, 3. Ja smo sad u poslednjih par meseci bili i na Maldivima prvi put i nekim drugim mestima. Ali da, oko 120 i kusur, recimo, pojedinačnih država. U nekima sam bila... Sad da ne računam Balkan, definitivno, ovdje mi je mesto i srce i tu se krećem, ali recimo na Kubi preko 30-40 puta, Kostarika isto tako, ne karipske zemlje uglavnom, jer su nam tu većina aranžmana. Da. A gde su najlepše utisci? Dakle su uspomene onako najčistije i najjasnije i najduže stoje u tebi? Pa meni definitivno ljudi čine te uspomene. Znači, gde god sam bila sa nekim grupama koje su mi značile što se druženja tiče i što se zabave tiče i tako nekih intimnih momenata i pogotovo te wellness ture, da ljudi dođu sa tom namerom da stvarno iskreno razgovaraju i da se posvete sebi. Te su mi recimo najdraže. A ja lično, od mojih ličnih putovanja, najviše volim severni pol, južni pol, Island. Znači, to je neki moj ćef, što bi rekli. Ja volim ne volim kad mi je hladno u životu, ali volim kad mi je hladno na putovanju. Kad se dobro organizujem da mi bude hladno. Gde možemo naći te ponude, gde se nalazite na internetu, u Beogradu, u Kanadi? Trenutno je sajt agencija jedino na engleskom i samo u Kanadi, allseasons.org, ali ako bilo koga zovem ko sa mnom želi da putuje, znači trenutno iz Srbije su sve grupe sa mnom i sa par mojih jako bliskih prijatelja koje sam već vodila na
slične ture koji će voditi umesto mene, jer će ih biti malo više, neka se obrate lično meni. Znači, mogu putem Instagrama, mogu putem Facebooka, Anita Đorđević Varga. Znači, Anita Đorđević Varga i na Instagramu i na Fejsu. Možete me naći, možete me pitati šta god, jer ja definitivno živim za te grupe. Mislim, to je više moj život nego moj posao, ja bar tako smatram. I onda definitivno popričat ću s kim god da je zainteresovan da se pridruži. Dugo si u Kanadi, živiš tamo. Rođena sam. Rođena si tamo, da. Tvoji su se nedavno vratili, koliko sam saznao. Imaš porodicu, ćerke. One su sada isto u Srbiji, male su. Kako su se snašle? Kako govore srpski? One... Dobro, ako mene pitaš, one su se snašle odlično, dobre su u školi, našle su društvo. Ipak je to svakako velika promena. Za nas je bilo neizvesno da ćemo provoditi ovde malo duže vremena, tako da sam ja uprogramirala od rođenja svoje dece i da uče srpski, i da uče ćirilicu, i da stvarno smo nastojali u kući da se priča samo i isključivo srpski jezik, tako da su moja deca navikla na to. I kad su došli po tom pitanju nije im bilo teško. Isto tako babe, dede, tetke, imamo mi tu dosta ovako razrađeno sve nekako unapred kako bi im olakšali. Ali da, za svakoga je to veliki korak, mislim, bilo kakva selidba ostala. Dosta si bila angažovana u radu naše zajednice u Kanadi, u raznim umetničkim, humanitarnim, pre svega, programima i aktivnostima. Kako je to izgledalo, recimo, veliki poduhvati da se u Hamiltonu jedan bulevar nazove po Nikoli Tesli i ostalo? Koliko naši ljudi shvataju značaj tog rada, vas pojedinaca tamo, da kažem? Pa meni je taj poduhvat konkretno bio jedan od lepših za vreme mojih tamo 20-25 godina koliko sam se bavila raznim stvarima, od humanitarnih do muzike i raznim angažmanima. A taj mi je bio definitivno jedan od značajnijih, jer je to krenulo od jedne jako male stvari, od tih, mislim male, da kažem bitne, ali male, tih stipendija, Nikola Tesla stipendija pri fakultetima i školama u Hamiltonu. To je čak i jako mali region. Međutim, u jednom momentu je taj čovek, Viktor, koji je krenuo sa tom idejom, poželeo da mi tu jednu najveću ulicu, bulevar, u stvari najveći koji prolazi kroz Hamilton, promenimo ime u bulevar Nikole Tesle. I to je više bilo, jao, kako je to divna ideja, jel? To je baš bi bilo bajno, krasno i sjajno da se to desi. Međutim, kad su počeli da nam izlažu ili njemu direktno cifre, koliko će to sve koštati, bilo je jasno da će morati da se neka ozbiljna organizacija oko toga sprovede, da, i da se prikupi novac za to. I mi smo imali i u Hamiltonu, a ja sam u Torontu sa Gordanom Laković, našom dobrom drugaricom, prijateljicom, zajedno organizovala jedan event, da kažem veliki, gde se skupljao novac konkretno za to. I bilo je vrlo uspešno. Znači, skupio se novac ne samo za to da se promeni ulica u bulevar Nikole Tesle, već i da ostane nešto novca za te stipendije. I jako mi je drago, jer posle toga saznala sam čak i par godina kasnije da su moja deca u školi pisala sastav, kao evo moja mama. Moja mama je bila jedna od ljudi koji su promenili ime bulevara u bulevar Nikola Tesla. I super je, zato što sada, mislim, to je bulevar koji ima izlaz na autoput, veliki izlaz na autoput i označen je dosta pre tog izlaza. Da tim autoputom kad se ide sve vreme 5 milja do bulevara. Apsolutno, znači čak je to i bitnije od samog bulevara. Da, izbrendiran je bulevar tokom autoputa. Znači kad se neko vozi od Toronta do Nijagara ili kad kreće za Ameriku, on izlazi 5 puta na taj bulevar Nikola Tesla. I u nekom momentu će se svako zapitati Nikola Tesla, ko do sad ne zna, je li tako? Tako da to je stvarno super. Ja sam zahvalna i što sam bila deo toga sa svim ostalim ljudima i zahvalna da se to desilo uopšte i da postoji. Bilo je naznaka i vesti su dopirale da će se i jedan trg, park u stvari u Hamiltonu nazvati po Tesli, možda sa nekim njegovim izumima tamo. Da li znaš nešto o tom? Mislim da se još uvek radi na tome, definitivno. Mislim da je to, prilično sam sigurna da je odobreno, a međutim i za to isto znači treba da se skupi novac da se odradi i da se odvoji sad od tih stipendija. Znači, gledamo da se to ne odvaja
od stipendija da se isto skupi sa strane, znači da se napravi opet neka manifestacija ili nešto kako bi došli. Da. Želeo sam da pričam o ovom projektu, izvukao sam ga od svih koje ste radili, zato što smatram da to partnerstvo između, recimo, grada Hamiltona, gradonačelnika i srpske zajednice jeste pravi primjer i za druge naše zajednice širom sveta, da se na jedan način može izboriti za neku dobru akciju, za nešto da jedan toponim, da tako kažem, u dalekom gradu, u dalekoj državi nosi ime nekog Srbina. Tako da, zbog toga smo pričali malo više o tome kako bi, eto, dali šlagvort i možda neke naše ljude širom sveta koji žive u drugim državama naveli da urade isto. Ali sve vreme dok pričamo ovde nekoliko puta smo pomenuli muziku. Ti spadaš u taj krug naših sjajnih vokala na severnoameričkom kontinentu. Dosta dugo pevaš, nastupaš, probala si se. Da. Pa dobro, to je neka, ajde da kažemo, u tim krugovima opšte poznata stvar. Pa ajde da kažemo, od kad pevaš i koje su to u stvari, koji žanrovi u muzici te posebno privlače, gde te mogu ljudi videti? Pa ja prvo smatram sebe velikim putnikom koji voli da peva. Za razliku od svih mojih prijatelja muzičara koji u stvari mnogo putuju zato što su muzičari, jel tako? Ja stvarno volim da pevam i ja bih rekla najviše sam imala iskustva u nekom džez, etno stilu i najviše volim rock and roll. Mislim, to mi je ostalo od kad znam za sebe. Znači, od kad znam za muziku, neki metal, rock, to je, mislim, nešto u krvi, to uđe pa ne izlazi, jel tako? Tako da bavim se i jednim i drugim. Imala sam čast da radim i sa nekim poznatim ljudima, ali uglavnom volim sa drugarima i sa prijateljima za svoju dušu više da radim. Iako smo snimili, imam jednu ploču sa jednim makedonskim bendom. Sad smo izdali jednu ploču isto sa kanadskim bendom. Svi su do duše našeg porekla. A kako se zove bend? Social Bandits. Da, i ja se nadam da ćemo uskoro moći ovde u Beogradu da nastupimo. To bi mi stvarno bila želja, jer mi je bilo super. Taj ceo projekat mi je bio odličan i ta vrsta muzike mi se mnogo dopada. To bi bilo neki društveni banditi, ili tako? Da. Socijalni društveni banditi. Tako je, da. Dobro, imate YouTube kanal, tako mogu da pogledaju vaš... Znači, Social Bandits može da se nađe na YouTube-u, na Spotify-u, na svim kanalima ostalom muzičkim, tako da... Dobro, da bi obradovali naše gledalce, da ne bi sad odmah tražili na YouTube-u, mi ćemo našu emisiju zaključiti sa, evo, iznenađenje za tebe, sa jednom vašom pesmom tvoje grupe, a evo, uz zahvalnost što si bila ovde i rado ćemo te ugostiti kad god u suštini poželiš da nam doneseš neke lepe snimke sa tvojih putovanja i putovanja tvoje grupe, a mi smo dok smo razgovarali gledali neke fotografije sa tvojih prethodnih putovanja. Hvala ti još jednom na gostovanju emisiji. Želimo ti puno uspeha i da što pre nastupiš sa svojim bendom i u Srbiji. Pa hvala tebi na pozivu. Ja se nadam da će se to uskoro i ostvariti. Bila je ovo emisija Srbi širom sveta. Hvala vam još jednom na pažnji. Bila je ovo Anita Đorđević. A kao što smo i rekli, uz zahvalnost vama što ste gledali ovu emisiju, pišite nam na e-mail srbi-siromsveta@gmail.com. Moje ime je Miodrag Jakšić, gledamo bend Anite Đorđević za kraj ove emisije i pogledajte kako naša svetska putnica divno peva. Prijetno. Desires, making them shine, polish them fine, offering dreams for free, charging you with great desires, galloping a preset path that strives to be bright, never lose sight, stepping on toes alone, galloping a preset path, and when you tell yourself, I say not by, swallow your pride, and now realize that you have been fooled, for granted taken and twisted while you were gaining. Who is reigning now, charging you with great desires?
them fine, offering dreams for free, charging in with great desires, galloping a priest that back to strive to be bright, never lose sight, stepping on toes alone, galloping a priest that down. And when you tell